Danas je veliki dan za nas, zato ja danas nosim odelo, inače obično ne nosim odelo, znate, nema više nove Jugoslavije, ali Tanjuga ima. Ali gde je danas agencija Tanjug? Koje servise pruža korisnicima? Koliko vesti dnevno emituje? Šta je najveća prednost Tanjuga, a šta su potencijalne slabosti, opasnosti? Da li postoje uticaj na uređivačku politiku? Kakvi su razvojni planovi i ambicije? Gost mi je glavni odgovorni urednik Tanjuga, Jovana Joksimović. Dobro jutro. Da, dobro jutro i bolje te našla i mnogo ti hvala. Prvo što imam priliku da sa ovog mesta, evo prvi put sam u studiju nekog drugog jutarnjeg programa, da poželim srećan rođendan svima nama, da se zahvalim u ime cele redakcije svima onima koji su naši korisnici, a imamo ih mnogo, da se zahvalim svim kolegama, da kažem da sam ponosna na ono što radimo, da sam ponosna na ono kako radimo, da mislim da smo uspeli da u ovom moru svega i svačeka održimo jedan visoki profesionalni nivo na agenciji, kasnije ću i o televiziji za koju imam samo reči hvale. Tako da mislim da je ovo veliki dan kada smo pre dve godine otkupili prava na žigove za Tanjug. Govorili smo, pa taj 80. rođendan je za dve godine, kakva je to velika odgovornost. Evo danas je taj dan i mislim da ćemo moći da pričamo o svemu i stvarno sam baš ponosna i baš srećna na sve ono što smo i mi za ove dve godine postigli i doprineli Tanjugu. Evo da ti odmah kažem, imaš poklon, bio je u analizi štampe tvoj raniji glavni odgovorni urednik Dušan Zupan i doneo ovu knjigu, kaže ovo je za Tanjug, pa ako je za Tanjug, onda je za tebe. Da, pa onda je za sve nas, da, hvala. Hvala mnogo, da. Dobro, ajde da pođemo od situacije kako si zatekla pre dve godine i gde smo sada. Pa prvo ja moram da kažem da smo mi zatekli odličnu situaciju. Ja mislim da u našem poslu svako daje svoj maksimum i da u tom maksimumu postoje pravci koje mi lično određujemo kao urednici svojim uređivačkim politikama. Ono što smo mi zatekli je jedna dobra atmosfera, fantastični ljudi koji su tada radili, ali oslabljeni tehničkim mogućnostima za to vreme. Nekako mislim da je... I uvijek sam se pitala zašto je to tako. Zašto kada je privatni novac, postoji veća odgovornost nego je kada je novac državni. A trebalo bi da bude potpuno jednako, da ne kažem obrnuto. Tako da, ili kada je državni novac, možda ga čak i ima manje, ne znam. Ne znam šta je tema, ali da ne ulazimo u to. Dakle, ono što smo mi u tom trenutku zatekli jeste... visok nivo profesionalizma, ljude koji u velikoj većini i danas rade, koji su zaposleni u agenciji Tanjug, agenciju koja je u tom trenutku počela sa razvojem nekih modernih novih servisa i koja je imala velike planove. E, negde smo mi na to nadovezali i nadogradili naše planove, osavremenili, tehnički... Što se ljudstva tiče, zatekli smo 100 ljudi, nešto malo manje. Dana zaposlenih na Tanjugu sa sve televizijom ima 220, što je malo više nego duplo više. Tako da svašta je urađeno, ali ono što je važno jeste da smo mi imali fantastičan start. Start koji malo ko ima kada počinje sa nečim. Ja samo te pitam, na koliko ste uzeli žige? Na 10 godina. Aha. Da, znači još 8. Znači 88 sigurno, je li tako? 88 je jedan broj koji je u ovoj zemlji poznat. Dobro, a danas, jer se raširio broj klijenata, korisnika, kad upoređuješ pisani servis i video servis, kaži nam nešto o tome. Mislim, prvo je važno, ja mislim da... je važno da ljudi razumeju šta je Tanjug. Tanjug je B2B, dakle business to business. Mi se ne obraćamo auditoriju, mi se obraćamo našim korisnicima. Naši korisnici su mediji u velikom, najvećem broju slučajeva i korisnici su nam neke institucije, imamo i komercijalni deo. Ali mi, evo, pošto kažeš brojke, ja sam
ponela da ne bih govorila na pamet. Dakle, kada smo mi preuzeli agenciju, pričamo sad samo o agenciji, što je važno, mi imamo naš servis, taj servis vide naši klijenti, korisnici, i oni preuzimaju vesti i onda potpisuju ili ne potpisuju, nekad neko i ne potpiše, ali nama bude nekako milo i drago ako je posebno, to jedna od glavnih vesti, ako nije potpisan, ako je ekskluziva, jeste. Pa što bi sad Tanjug da bude moja? Pa dobro, u krajnjoj liniji i plaćaju Tanjug da bi imali te vesti, nije tema da li će potpisati, iako bi trebalo. Dakle, mi kada smo preuzeli agenciju, bilo je 69 korisnika, sve ukupno, danas ih je 116. Dakle, to je veliko poboljšanje, jer Tanjug je bio u problemima godinama za koje mi ne znamo. Nismo bili informisani kao javnost, sada su bili problemi, ali reputaciono su želeli mnogi da Tanjugu naude. I kada iz jednog reputacionog, a pritom profesionalno, ga nisu okrznuli reputaciono. I vi kada dolazite negde, veći je problem kako ćete napraviti da taj vaš novi posao i projekat bude isplativ, nego da li ćete održati kvalitet koji već postoji. Tako da u tom smislu smo izuzetno ponosni što su u stvari mediji ti koji su u još većem broju da došli da budu time što tako kažu, hoćemo vaše tako vesti. Da. Ne postoji ni jedna medijska kuća maltene danas, osim nekih portala koja nije korisnik Tanjuga. Svako ko pomisli da radi vesti, recimo kada je reč o televizijama, svako ko pomisli da otvori portal, znači svi su, prve smo mi adresa na koju se javljaju. I evo recimo isto što je interesantno, vi imate podatak, mi smo radili istraživanje jer nas je interesovalo koja je to isplativost vesti koje mi proizvodimo. Dakle, ako mi proizvodimo oko 400 vesti dnevno, koliko se od tih 400 vesti u stvari koristi? Kada smo napravili istraživanje, shvatili smo da se koristi 70% vesti, što je ogromna cifra. I što je nama u stvari bio pokazatelj da to što radimo, radimo dobro. Ono što je isto važno, sad ovog, ja, te goste koji dođu kod mene i krenu da se hvale, znaš, ja ih obično prekidam. Dobro, ne, ali. Ja sad, ali imam potrebu da kažem. Za rođendan može. Imam potrebu da kažem. Nemoj da si izdelažno skromna, aj molim. Da je važna stvar koju smo mi napravili u poslednje dve godine, to je mreža dopisnička. To je recimo nešto čega nije bilo. Mi smo napravili dopisničku mrežu tako da imamo pokrivenost u ne svakom gradu Srbije, nego u svakom manjem mestu, u svakom selu. Dakle, mi danas možemo da pokrijemo sve i ne samo što možemo da pokrijemo sve, mi smo brzo na terenu. To je moć Tanjuga koja danas postoji. Dakle, nas će pozvati recimo u ponoć, neko je reći, kad su bile vakcine recimo, kad su stizale u 4 ujutru, ministar zdravlja Zlatibor Lončar na aerodromu dočekuje vakcine. I mi imamo tu mogućnost da se organizujemo u roku od 5 minuta, da znamo i koja ekipa ide, mi imamo dežurne ljude, dakle mi funkcionišemo 24 sata dnevno i zato smo mi medijima vaši. A rekla si 400 otprilike vesti dnevno. Otprilike, da, vikendima nešto manje, tokom radne nedelje oko 400. A šta je sa video servisom? Pa video servis je u stvari ono što je naša lična karta. Kad kažem naša, mislim na ovaj novi Tanjug, odnosno na firmu Tačno. Mi smo ljudi iz televizije i mi vrlo dobro znamo šta znači danas video servis, ali ne samo što smo iz televizije, nego što vi danas u stvari video materijal je aktuelan i na društvenim mrežama i na portalima. Da. Ne postoji više pisano novinarstvo bez video materijala. Dakle, napiši ti meni nešto, ali hoću da mi to potkrepiš i dokazima, a taj dokaz je slika. Tako da, evo recimo, kada smo 2020. mi preuzimali žigove, broj snimanja bio je u proseku dnevno 15, a sada ih ima 40. Dakle, što je stvarno opet veliko pojačanje u
smislu kvaliteta. Mi smo tada došli na SD signal, danas je sve HD. Mi smo nove servere kupili. Dakle, sav taj materijal koji ima Tanju, Tanjugovo bogatstvo je u fotoarhivi, u video servisu, u arhivi vesti. Mi danas imamo arhivu vesti za ovih 80 godina koje nismo stigli još uvek da na pravi način stavimo na storage i digitalizujemo, zato što ne stižemo. Dakle, taj video servis je bio važan da ga prebacite, da možete da čuvate materijal, da imate. Sad ja se ne razumem u te sve tehničke stvari, ali znam da mi imamo mogućnost danas čuvanja celog video materijala koji napravimo, da imamo mogućnost tog brzog prenosa materijala sa terena odmah da ide u montažu i mi ga odmah emitujemo u roku od 3-4 minuta. Tako da, eto, to su sve stvari sad koje su važne našim korisnicima, ali ne znam koliko su važne gledaocima. A evo, gledaocima je, na primjer, važan YouTube i društvene mreže. Kako tu stoji? Pa mi, u stvari, taj live servis na koji smo baš ponosni, jer to je bio onako pionirski poduhvat kada smo mi došli, mi smo live servis napravili takvim da, što je on važan? Vi danas imate, recimo, na raznim mestima medije koji šalju kamere. Evo, recimo, na predsjednika Vučića. Svaka televizija će poslati kameru. Ali će svaka televizija imati i backup Tanjuga, jer znaju da smo mi pouzdani, da ako njima se desi da nešto slučajno, nešto pukne signal, kako se to kaže žargonski, da mogu da preuzmu nas. Tako da mi sa video servisom danas raspolažemo i na to smo jako ponosni, jer je to suštinski naš YouTube. Mi na YouTube streamujemo sve live prenose koje imamo, svih konferencija za novinare, dakle, od predsjednika, premijerke, sportskih događaja, ministarstava, konferencija za štampu koje se na dnevnom nivou, naravno, ne radimo sve jer nemate mogućnost za više od 3-4 signala, ali suštinski to je baš mnogo događaja. A malo o novim tehnologijama, znači super studio kad dođu gosti, mnogo im se dopada, ovaj, kažu, ovaj najbolji studio u gradu. Brzi internet, giga, mega i tako dalje. A septička jama. Nema kanalizacije. Ljudi ne znaju, ili ako oni koji znaju, u Krnjači je studio Tanjuga. Misliš da je trebalo i kanalizaciju da sprovedemo? Ne, nego... Upravo si, kako to ovakav studio... Pa imali smo, evo, sad ću ti Tanja u WC-u piše, nemoj da bacaš vlažne maramice. Pa dobro, ali vlažne maramice ne bacaš ni tamo gde postoji kanalizacija. Dobro, ali... Da, mislim, ako ćemo kod do toga. Ali, to je jedno od pitanja bilo u momentu kada je Željko Joksimović sa Manjom Grščić rešio da preuzme te žigove. Onda je bilo jedna od pisanja po tim opozicionim medijima, evo, uzimaju, ne znam, za male pare uzimaju zgradu Tanjuga u centru grada. I tada je to meni bilo neverovatno da može da vam izađe tako neka vest koju niko ne proveri i tako su i onda preuzime. Onda kreću mene da zovu prijatelji i kažu, ja, pa blago vama, pa vi ste sad onu zgradu u centru grada kupili. Da, neko vam malo te ne poklonio. Tako da ta zgrada je u vlasništvu direkcije, naravno, i ta zgrada je bila iznajmljivana i tom Tanjugu koji je nekada postojao. Pa smo onda i mi dobili finansijsku ponudu. Za to nama se to prosto nije isplatilo u tom momentu, zato što ta zgrada je već stara, u nju nije ulagano, ona je unutra dotrajala, ona ima vrednost što je prelepa, što je simbol Tanjuga i što se nalazi na fantastičnom mestu. Ali, mestu gde nema parkinga, gde je poprilično loša infrastruktura za posao kojim se mi bavimo. I tu su sad neke državne službe i tako dalje. Ne znam šta je to sada, ali što se tiče te kanalizacije, pa evo, bio ti je Vesić malopre. Nije on više zadužen, on je ministar gore, to je gradska stvar. Pa ne znam, ali hoću ti kažem, kad je reč o putevima, pa bio je, da, kad je reč o putevima, bio je u gradu pre toga, dakle, mogli su, ja verujem da postoje projekti za ovu... Ne zbog Tanjuga, nego zbog ovih ljudi koji žive, ali verovatno će biti. Nego ovaj, kad smo već tu, je li imao, ajde, pošteno,
onako pritisaka na uređivačku politiku ili bar ljutnje ili ne pritisak, a Srbija je pod pritiskom, nego ovako primedbi. Primedbi? Primedbi. Pa uvek ima primedbi. Ima. Kako nema, pa svi se uvek žale. Ali ja to čujem. Meni se niko nikad nije žalio. Evo ja ne, od kako sam... Pa ko neće da se žale ako neće tebi? Pa ja čujem tako da se žale okolo novinarima, tako da nešto na terenu, neko ima neke primedbe, ali to nisu pritisci, to si za primedbe, pritisaka ne mogu ti reći da ima, zato što ja ih nikad nisam osjećala, ali primedbi je uvek bilo, uvek postoje službe koje se bave PR-om određenih institucija, ministarstava, ministara i tako dalje, i oni stvarno imaju prava da budu nezadovoljni i da imaju primedbe. Isto kao što mi imamo prava kao novinari da imamo primedbe na to kako oni rade. Dakle, to je jedan normalan odnos. Nije ovo posao gde se med i mleko, gde se svi volimo i tako dalje, nego se svi tučemo. Fajt je u toku. Od 9 do 5 sediš u kancelariji, gledaš u kompjuter i to nije takav posao. Nije posao od 9 do 5. Ne, nije takav posao. Ja, recimo... Imam ja par situacija koje su meni bile onako slatke da kada sam inače razmišljala, hoću pa da, kada sam razmišljala kako će to izgledati i da li sam uopšte ja tako je dorasla funkciji, pošto znaš kako se ovde u Srbiji se uvek omalovažavaju žene, pa onda meni kad žele neko da me unizi, onda mi kaže voditeljka, znaš, a ja sam svaki svoj jutarnji program kojim sam radila i postavljala i radila uz veliku pomoć mojih predivnih koleginica koje su i urednici. I sam sa sobom se pitaš prosto da li ću ja to moći. Zašto? Zato što je to posao koji do tog momenta nisam radila. Velika je razlika u poslu agencijskog novinara i u poslu televizijskog novinara. Druga agencija i agencijski novinari i urednici ipak su u našem poslu na malo višem profesionalnom glasu u odnosu na televizijske novinare i urednike. Tako da, kad sam počela i u stvari kada sam krenula sa tim da stojim na čelu Tanjuga ispred svih, dobila sam neke čudne telefonske pozive od nekih PR-ova koji su mi govorili da ništa ne brinem, da su se oni dogovorili, ne znam, sa nekim. Da su mislili da se ja šalim, da sam ja tu samo onako kao figura nekako. I kao ne brini ništa, to je dogovoreno na višem nivou. Ja kažem, morate samo da mi kažete koji je viši nivo, pošto, mislim, ne znam s kim dogovarate, s kim ste dogovarali, s Manjom, sa Željkom, s kim ste dogovarali. To je viši nivo za tebe. To je za mene viši nivo. Pa kaže, nemoj da se brineš, nemoj ti mnogo da misliš kao s kim, ali dogovoreno. Ako što vam znam, ali ja nisam dobila ni od koga instrukcije. A morat ćete sad da mi kažete s kim, ko uređuje Tanju. Ja to moram da znam, da bih prenala vlasnicima, je li tako? Eto, bilo je tako par tih situacija. Naravno, svi su se izvinjavali posle, ali to je bilo onako dok smo i mi prosto se pozicionirali. Danas to funkcioniše, ja moram reći, stvarno fantastično. Sa svima imamo lepu saradnju. Neko je više zadovoljan, neko je manje zadovoljan, jer su i ministarstva naši korisnici. Tako da, ja mislim da to sve ide tačno onako kako treba. Znaš šta, to ćeš ti najbolje da osetiš danas, oko pet kad ti dođe predsednik. A ja volim da razgovaram sa predsednikom. Dugo nisam. Znam, sećam se jednom kad si bila na drugoj televiziji. Kad si ga pogledala ovako i rekao, vi to ozbiljno. Pa zato što ja mislim da prvo, ja sam dobila priliku kao izuzetno mlad novinar da radim intervju sa njim koji tad nekako nisu imali priliku da rade televizijski novinari. I napravili smo neki odnos koji je onako dosta čudan, televizijski mislim. U kom smislu? U tom smislu što ja mislim da kada radi intervju sa mnom, predsednik daje najbolje informacije u smislu vesti. Jer ja stvarno imam svašta da ga pitam. Evo ja i danas želim mnogo toga da ga pitam. Ali isto tako, pojavom ovih društvenih mreža izlače se iz konteksta neke stvari
koje uopšte i ne stoje. Tako da ja moram prvo da se zahvalim predsedniku što će danas da dođe na povod njegovog gostovanja i u stvari ovaj veliki jubilej koji mi danas slavimo i nama je čast kao kući da predsednik želi da dođe i da evo iz ovog studija ovde da poželi srećan rođendan svim zaposlenima i da pruža jednu vrstu podrške, što apsolutno ne znači da on ima bilo kakve zahteve, pošto vidim na što aludiraš. Ne, ali ja sam samo tebi hteo da, kao stariji da skrenem pažnju. Da. Imaj u obzir da je kampanja. Nije isto intervjuisati političare tokom predizborne kampanje i van predizborne, samo da. To. Radila sam i u kampanjama i van kampanja, tako da znam, ali ja moram da ti kažem da se radujem. Dugo nisam, skoro 2 godine nisam radila intervju sa njim. Možda i tri. Ja. Da. Dobro. Iako gostuje, je li tako, vrlo često, ja nisam imala... Vrlo često. Da, nisam imala tu priliku, tako da ima mnogo tema. Bi volao nešto da ga ja pitam? Ne, znaćeš ti šta da ga pitaš. Ne. Neću da se sugeriše, hvala. Pa kao stariji kolega. A da ne moram da. Baš pred kamerama. Da, hvala tebi mnogo na prilici da evo sada podelimo neke od ovih brojki samo sa našim gledalcima. Volila bih samo još jednu stvar da kažem za kraj. A to je da... Jel imamo vremena? Imamo. Volim bi da kažem da u stvari se kredibilitet jedne kuće meri u broju korisnika o kojima smo pričali, u tome kako oni koji proizvode program i vesti nas doživljavaju. Mi smo radili takođe jedno istraživanje i jako smo zadovoljni sprovedenom anketom koju smo i feedbackom koju smo dobili od naših korisnika, ali ono što je nama važno jesu evropske, takođe što nam je važno, jesu evropske pozicije koje mi imamo. Mi smo kao Tanjug jedni od osnivača newsrooma koji se nalazi u Briselu. To je agencija koja danas funkcioniše iz Brisela, koja u svom sastavu ima novinare, agencija članica EANE i mi smo jedni od... Savez agencije? Da. Ne, to nije savez agencija. To je agencija koja funkcioniše kao potpuno nezavisno telo, a čine je dopisnici agencija koji u stvari imaju svoje predstavništva u Briselu i naš dopisnik iz Brisela radi za tu agenciju, naravno za nas i za agenciju, tako da naš kredibilitet i kvalitet našeg servisa je ispitivan od strane Evrope i dobili smo zeleno svetlo onog momenta kada smo pre 2 godine ušli u taj projekat. Mi smo jedni od partnera svim velikim svetskim agencijama, dakle od nemačke agencije preko, da ne pričam o regionu, to se prosto podrazumeva da sa svima imamo, to su zovu te sestrinske saradnje. Mi sarađujemo sa italijanskom agencijom, sa Kiprom, sa Grčkom, sa Nemcima, Amerikancima, Francuzima, dakle sve agencije koje... Emiratima, tako je. Evo sada čekamo da potpišemo i ugovor sa Kinezima koji iz nekog razloga pre nekoliko godina raskinut. To ćemo obnoviti. Dakle, to su nekako sve prosto pokazatelji i dokaz da je to što mi radimo dobro i na to sam veoma ponosna. Još jednom želim da svim mojim kolegama čestitam rođendan i da nam poželim mnogo uspeha. Gurajmo dalje. Gurajmo dalje, da.